35 Lastinih vozila dnevno putuje ka Beogradu, a još 20 autobusa saobraća u lokalu. Iako su srednjoškolci koji putuju od ponedjeljka prešli na online nastavu, Lasta nije bitnije menjala raspored vožnje. Nismo mi to ništa smanjivali. Nekoliko samo polazaka, onih, da kažem, đačkim špicevima, možda ukupno 10 polazaka, na svim linijama smo redukovali. Saobraćajno preduzeće Lasta Srem Stara Pazova striktno poštuje propisane mere prevencije. Kontrole zaposlenih i putnika se redovno vrše, tako da su putnici sigurni u autobusima ukoliko se pridržavaju mera. Mi kao saobraćajno preduzeće se trudimo, i ne znam se trudimo, nego smo i dužni da ispunjavamo sve obaveze od kriznih štabova zbog ove epidemiološke situacije. Znači, maske su obavezne, dezinfekcija autobusa je obavezna, mi sa tim nismo ni prestajali. Bez zaštitne maske ne može da se uđe. Vozači su naravno kao vozno osoblje dužni da to poštuju, i oni to poštuju naravno, i skreću pažnju u slučaju da neko ne stavi masku, znači vozač sigurno skreće pažnju, znači sa tim nema igranja i to se poštuje maksimalno. Naredne nedelje biće otvoren novi Lidl kod pazovačkih bazena. Lasta će prevoziti putnike kupce i na ovu lokaciju. Osluškivat ćemo tržište, naši inženjeri će biti na terenu, ja lično malo ćemo osluškivati. Ako bude bilo potrebe za dodatnim linijama ka Lidlu, mi ćemo u nekoj formi lokala početi da vozimo naše građane. Broj putnika u autobusima je prepolovljen, jer ako putujete relativno praznim vozilom, rizik od zaražavanja će biti drugačiji. Zato, ako vidite da je gužva, sačekajte drugi autobus.